Nama je sada ovaj put odrađen, završen, prethodno je bio počet da se radi, sad je završen. Mnogo nam znači taj put, mislim za selo, za svakog čovjeka normalno sad najbitniji je put da ima. Mnogo se zahvaljujemo gradu, pomogao nam je sa nekim malim, kažem, učešću našem. Tako da, to je sada završeno. Mislim da bi još jedino taj voda, ako bi nam stigla, koja stvarno mnogo znači i koja nam je potrebna, što imamo baš veliki problem sa vodom. Tako da, to je, što se tiče toga, mi smo prezadovoljni, jer mnogo znači i put i voda, to je ono za čovjeka, mi smo ovdje, živimo tu i od toga nam sve zavisi.